Evo dočekali smo ovde, u vršci, u 6 sati posle podne i opkoljeni od strane ljudi koji su sve vreme pokušavali da ne moguće da podelimo naše slobodne novine, da razgovarimo sa vršćanima, da im ukažemo na naš plan i kako ćemo da pobede. Ali ovo sada moraju da se tako ispada kriju, da bi se upoznali sa Draganom Đilasom, Dejanom Bulatovićem, sa mnom i tako dalje. A ovde je došlo i do fizičko koškanje u jednom momentu, zato što smo pokušavali da slažu. Evo, vidite da nismo dobrodošli. Ovo vam je slika i prilika Branka Malovića, Nikšićanina koji vlada Vršcem, koji vlada Pančevom i celim Južnim Banatom, njegova klika, njegova organizovana ekipa i to je čovek koga ovde zovu šef, i na koga kuka sve živo i neživo u Vršcu, a on smatra da je Vršac njegova privatna prćija. Da vam kažem još nešto, na tom, taj Branko Malović, kada smo bili zajedno na sudu, pošto me je tužio i izgubio, naravno, nije znao da kaže ni koju školu završio. Kada ga je pitala sutkinja šta je završio, rekao je ekonomski fakultet, nije znao ni kako se zove, ni gde. A to je čovek koji se ponaša kao Kapadahija u našoj Jugoslaviji. Ovo su ljudi koji su zbog mržnje, puškanja, kriminala, zataškavanja gluposti dovedeni ovde do ivice mržnje da se svađaju, tuku sa svojim sugrađanima ili sa bilo kojim drugim koji želi da njihov grad poseti. Dakle, ovo nije pobeda Srpske napredne stranke i Branka Malovića, ovo je sramota i meni je žao Vršćana kojima ćemo pomoći da se izbore i da oslobode svoj grad od svih Malovića, od svih Kneževića. Pazite, on je doveo jednog Kneževića iz Beograda da vodi vodovod u Vršcu. Kao da u Vršcu nema dovoljno pravnika, ekonomista, inženjera i tako dalje. Evo, to vam je slika i prilika da vidite šta Srpska napredna stranka radi. Oni su nas ovde i misle da su jako bitni, ali mi ćemo pomoći Vršćanima da se oslobode svih ovih nasilnih, punih mržnje akcija koje ne vode ničemu, osim da priželjkuju da se ljudi potuku, da dođe do nekih povreda i sami prizivaju incidente. Evo, ovo su neki lepi prizori. Evo, ovo je ljubav, na primer. Ovo je budućnost, ovo je ljubav. Ovo je lepi Vršac, a ne ona mržnja 3 metara iza nas, gde pokušavaju da ljude uvuku u sukob. Evo i Dragana Rakić iz Demokratske stranke. Svi smo tu solidarno. E, oslobodit ćemo Vršac. Oslobodit ćemo, ali zajedno, svi zajedno. Pobede, nema nazad, dva napred, korak uvijek. Pozivamo građana da nas podrže ovo pravo lice Vršca. Lepo, nasmijano, pametno. U jednom domu zdravlja, u lokalnoj samoupravi, u jednoj školi, u pozorištu, ma ne mogu vam ništa, verujte mi. Ako neko pomisli da će ćuteći spasiti sebe, neće. Jer ova patologija Srpske napredne stranke na čelu sa najvećim patološkim problematičnim čovekom je takva da će sutra sigurno da im se svidi vaša firma, vaš auto, vaša njiva, nažalost vaša žena, vaša ćerka. I to je za njih samo još jedan deo plena koji su poželeli i koji smatraju da im po prirodi stvari pripada jer imaju moć, a ne samo vlast. I ja vas molim odavde sa ovog mesta, ne posustajte, ne odustajte, imate prave saveznike u Stranci slobode i pravde. U Kruševcu je to naša Katarina, ona vodi naš odbor ovde u Kruševcu. Drago mi je naravno što je žena u pitanju, ponosna sam na to. Hvala i našim momcima koji nas podržavaju u tome, ali razmenjujte informacije, pomažite jedni drugima, pronosite glas o tome da možemo da ih pobedimo. Jer svaki zdravorazumski čovek, svako onaj ko misli svojom glavom,
ne može da pristane da živi kao zarobljeno biće. I to mora da pukne u jednom momentu. Naravno, najbolje je da pukne u savezništvu sa svima nama i da zajedno dođemo do pobede i da ovo ne bude više Batin grad i da Jagodina više ne bude Palmin grad i da se naši gradovi više ne zovu po lokalnim kabadahijama i tajkunima, već onako kako im priliči i po najboljima koji iz njih potiču, a ne po onima koji udaraju po leđima noću, u mraku, da ih niko ne vidi i onda misle da treba da dobiju freske po manastirima kao Bata i njegov brat. To ne postoji nigde na svetu, evo i po tome su zaista jedinstveni u istoriji da su, nažalost, oslikani i u srpskim manastirima. Ono što je u svemu ovome važno je onaj drugi deo kome ja više volim da pričam, a to je taj povratak pravde i časti. I to je jedan zakon koji je veoma pogrešno što nije bio primenjen na vreme, iako je postojao u Srbiji od 2003. do 2013. Bio oročen na primenu od 10 godina, a mi ga imamo spremnog i sigurno ćemo ga implementirati. To je takozvani lustracioni zakon. Ali dozvolite da i njemu posvetim nekoliko minuta, zato što je jako važno da razumemo svi zajedno šta znači lustracija ili šta za stranku Slobode i pravde znači lustracija. Mi smo pre ove tribine pričali o tome da li je to revanšizam ili nije. Za nas nije revanšizam. Mi se posvećamo. Jer mi pod revanšizmom smatramo vratiti istom merom ili vratiti na isti način ono što su činili vam. Mi to ne želimo da radimo. Smatramo da to ne treba da se radi. Ali da, želimo da se postupa po krivičnom zakonu, da se svakom obezbedi pravično suđenje u Srbiji sa svima nama kao svedocima i sa drugim hiljadama ljudi koji su stradali zbog ovakve vlasti, da svako ko je kršio zakon ide u zatvor, da plati kaznu, to je nesporno. Ali lustracija je nešto drugo. Lustracija je nešto što kolokvijalno zovemo stubom srama i služi tome da i ti koji su platili kaznu i odležali kaznu i kada je odleže ne mogu više da se kandiduju. To je suština lustracije. Ne da neko ide u zatvor koji je kršio zakon. On će svakako ići, o tome će odlučivati sudovi. Ali suština lustracije je da takvi nikada više ne mogu ni da se kandiduju.